Padamo sa neba kao zvezde. Visoko smo na nebu, pravac mesec. Sami smo u sobi, stvari lete. Pomračenje sunca, onda pravim mesec. I posljedno našli ćemo na igrom Ektad Biriš na Memplaču, tako da možemo da krenemo i napokon, nakon dužeg vremena, ponovo snijam klip. Zato što kapirate, ja, znači sve ove klipove koje izbacujem su snimljeni dosta ranije. I eto, opet mi je sad čudno da ovako snijem. Ali jebi ga, inače, pogledajte teksturu. Uskoro će bude gotova, znači Baxpack V2 napokon. Ja se stvarno izvinjam što toliko čekate. Jednostavno, Zanek Jamur su je pravili i čekao sam njih da završi. Ja sam rekao da će biti release na 5000 subscribera, a mi smo sada na 6500 subscribera već, znači izvinite i hvala vam puno na tome. Aktivnost razbija, insane ste bukvalno i ono, puno vam hvala, stvarno. Idemo daily, tekstura nije inače skroz gotova, samo da znate. Inventory ćemo da stavimo da bude providan. Da bude transparentan. Pošto mislim da je to bolje, ovo je klasičan onaj Huawei inventory. I još neke sitnice, vidjet ćemo. Neću da vam otkrijem sve ove iteme. Ali znate do duše kako izgleda fishing rod i bow. Gaplovi su izmenjeni, bakete ćemo da promenimo. Sordovi su malo tanji. Pre su bili mnogo veći sordovi. I to mi se sviđa, sada su mi malo bolji. Mislim, mnogo su mi bolje, realno. Prvi su mi se sviđali, ali... Au. Ali nije bilo to. Jednostavno, Zanek je radio sordove i nije bilo fino. Koji sam ja uopšte? Koji sam ja tim? Ja sam zelen, okej. Znači, moram da znam koji sam tim, zato što ja se u jednom trenutku izgubim i ne znam kada treba da udaram, pošto imam nekih psihičkih problema. Jebi. Šalim se, naravno. Evo i to zmijem, ne smetite. Igrača ima sve manje, znači po 500 igrača na Memplexu, uveče se nešto malo skupi, jedva se napuni jedan Bridges, tako da uskoro će stvarno da bude skroz gotov server, jednostavno jebi ga. Ali ima, hvala Bogu, Hypixel, ja tamo inače i igram, ono, Bed Wars. A ne znam da sećate Diamonda, znači izgledaju baš ono fino. Zapravo, meni izgledaju prejako, ne znam za vas. Ali, fino, UHC tekstura. I za PvP, onako, practice. Odlično. I vidim komentare, pita me, ono, nekoliko vas zašto nisam igrao UHC, nema smisla. Jednostavno, zašto sam Baxus. To se održalo bilo, ne znam koja je to bila nedelja, nije bitno. Samo znam da je to bilo u nedelju u 6 sati. A ja sam baš u 6 sati imao trening i jednostavno nisam mogao da ostanem, morao sam da idem. Pošto meni treba sat vremena da idem do tamo, u 5 krenem i stignem do 6 i to je to. Jednostavno jebi ga, nisam mogao da igram i to je to. Žao mi je, nadam se da sljedeći put kad se bude održavalo da neće biti tada kad imam trening. Što ovaj kaže, tako da izvinjavam se zbog toga. Ali eto, čisto da znate zašto nisam igrao. Znači ja sam se disguiseo. IGN mi je IGN, evo vidite ovdje. Okej. Igorna. Pošto na Hypixelu video sam tako OG ime. Igrao sam bio Bed Wars sa Lukom, nebitno. I lik se lano zvao IGN. A drugi se zvao Already. Znači ta dva OG imena ja gledam, ja iznevjerovao sam majkim. Lano je realno. I da, vidim da vam se svidio klip sa Davidom, Inderom, Zobrom i koji se već bio, WTF George. Kad sam snimio Murder Mystery. Vidim da vam se svidio, pošto klip je baš fino prošao. Dakle, finih 20.000 pregleda smo prešli. I tu sam dobio dosta ovih subscribera, tako da eto, hvala vama. I hvala naravno Davidu i svim ostalim youtuberima. Pošto to se igralo nakon, ja mislim, Spectral UHC i onda smo svi rešili da odemo Hypixel i da igramo. Tako da eto, hvala vam puno, klip je izdominirao, bukvalno je pokida. I taj, a isto Bed Wars sa Davidom, Fedorom i Inderom, realno kida. E, ali 6500 subscribera, ljudi. Skoro pa smo pola prešli od onoga koliko sam imao na prošlom kanalu. Ja stvarno ne bi nikad rekao da ću to ponovo da ono doživim, majke.
Zato što sam mislio da neću iskreno više da snimam. Htio sam, bukvalno sad da vam se javim da vam objasnim šta se desilo i možda koji klip da izbacim i to je to, ali evo vidite gdje sam sada. Nastavio sam da snimam i da, to mi je to. Ja sam zadovoljan. Nadam se da ste vi zadovoljni klipovima koje izbacujem. Mislim logično, vidi se da uživate. Dosta pozitivnih komentara i fino lajkujete, fino pregleda ima. Vidim da vam se dopada, tako da samo uživajte i čekajte da izađe klip. To je to. I da, evo vidite kako izgleda Diamond Sword, ja zaboravio da vam pokažem. Ne znam za vas, ali meni se sviđa, stvarno meni je ono odlično. Rude, Diamond Sword, sve mi je ono full. Igra mi levo rame. Mislim da mi igra živac iz nekog razloga. Dobro je. E sad, kako ovo pobjediti? Kako? Onaj tamo lik je sjeban. Lik mi gleda ime. IGN, a? Dobre, ako. Moram da jeste. Vi šta me pita? Koliko košta? Da mu prodam. Da ćemo prodam akaunt. Pa koštao bi nekih finih, ja mislim oko 5000 dolara fino. IGN, jebem ti. Zavidim liku koji se tako zove. Šalim se, bolim. Kako će meni da bude jebeno ovdje? He stole my diamond. Oh ne. Socks, sucks. Da. Evo i sad bi bukvalno ono speed bridge, ali ne znam koliko mi je to pamet. Ajmo ovako. Failam, aj naslijte vi. Dobre, pa speed bridge ide. Ali onaj mali tamo gađa. Žutać. Ne, pokušam da prođem. To. Ajmo. E sad treba da pazim. Dobre, ovi su se povukli. Okej. Diamond armor. Dobre, sada svi uče speed bridge. Da, evo. Pošto ne igram ja bridges, ono, ne pamtim. Baš ne igram i vidim da... A mi na crvene, očekali, hoćemo li? Ali ima previše crvenih, ne bi se zabavao s njim. Ne, bolje ne. Bolje ne još, napušteno svi. Ono je fin, jedan onako Discord team koji se ne razdvaja i to je ono što ne volim uopšte više kod Bridgesa. Bukvalno svi timu onako, svi zajedno igraju. Gađi. To je to. Ali mislim da možemo da ih ubijemo. Samo da svi idemo. Da svi idemo na njih. Ovi već napadaju, tako da... Fino napadaj. Ali ne volim, majke mi, ne volim da igram ovako. Okej, aj, mrtav. Ne volim da igram ovako, ne volim kada igram zajedno sa ovima, ali eto, drugačije ne mogu. Zato što jednostavno ćemo da crknemo. Razdvojili smo se. Idem na ovog ovdje, ovog mogu ubiti. Aj, treba mi njegov fin armor. To Mihajlo. Ajmo. Bravo. Da li će ići dole po armu? Će ići, naravno, što da ne. Penis se odgovaram. Još da jola malo ajde. Okej. Idem ja kod zelenih, sad ne sam se razdajam. Ima nas isto. I to je odlično. Okej. Trebaju mi supe. Pa da, ja vodim moj game, pošto sam najstekovaniji. Ajme. To. Tako je, jedan down. Ajmo sad na ovog, ovaj si isto... nije se više razdvojio.
jebi ga. Samo da ono, igramo zajedno i eto. Ovo nemojte nikada radite, usporava vas, znači ovaj lik ne zna šta radi. M usporava mene, M usporava sebe. Znači nemojte to nikada radite na ledu. Evo i ovaj ovdje isto. Ide sporije. Onaj lik je jako low. Jako low i mrtav je dobro. Odlično, ajmo dalje. Želim da ubijem crvene i posle me ne zanima. Razdvojit ću se i to je to. Ali mi su se već razdvojili pa je sjeban. Idem na ovog ovdje. Plavog. Želim nešto sam da uredim. Ako je moguće. Ti ćeš me i trebati daš. Ovo je ovdje sjeban. Bože, nemoj da me zajebavaš. Zašto trap, brate? Zašto trap? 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 Na greškama se uči. Pršupi. Jednostavno, nekad mnogo serem i mnogo jedem govna što pričam, ali činjenica je da sam trebao da samo nastavim sa jebenim crvenima, tačnije zelenima, sa svojim timom i to je to. I tako, gledam malo poruke na Instagramu, dok me ne ubaci ovdje, da vidite šta ja radim. Koliko mi treba, koliko im treba da uđu da bi počeo Bridges. Na US-u, na US-u, sada je 10 sati. Koji tim? Aha, Accept, prako. Hoću da igram s ovim Sox. Pošto, mislim da su ono, okej su. I napišite u komentarima da li želite nešto novo da snimam. Ali od Minecrafta, ne nove igrice, to definitivno nećete da vidite. Pošto jednostavno je ovaj kanal stvoren zbog Minecrafta i ne želim to da menjam stvarno. A i sumnjam da bi bilo da bi bilo preglede i tako tih stvari. A i želim da snimam ono što volim. Tako da znate, ne želim da snimam zbog uspjeha na YouTube-u, to me uopšte ne zanima. Tako da to vam je to. Napišite u komentarima da li želite neke druge game modove koje možda nikad nisam snimao. Da li želite još da snimam Murder Mystery. To bi sada snimao možda sa Lukom ili tako nekim. Vidim da vam se svidjelo. Ne znam, pišite u komentarima šta god želite. Šta bi volili novo na kanalu. UHC, nemojte mi pišete UHC, snimat ću kad budem imao vremena. Danas sam trebao na primjer da igram UHC eto, sa Lanmijem, ali jednostavno ne da se obojici. On nije mogao da igra, pa posle ja nisam mogao da igram i jednostavno ne da nam se nikako igrati i to je to. Na Mineplexu vidim da ne mogu ništa da snimam, jedino Bridges i možda SG. Ovo ostalo mi je sve bez veze. Skywars. Znači sada dominira Hypixel i nema tu šta. Za Mineplex je kraj ovo, ja mislim. Hypixel je sad tu glavni. I to će još ono duže vreme da bude. Pošto vidim da je baš ono uspešan. Ima po, ne znam, 70-80 hiljada igrača, što nije normalno, majke. Mislim, meni je jako čudno da u ovo vreme, ovo današnje vrijeme ima toliko igrača Minecraft servera. Ali eto, odlično su. Rade. Fino je teta. Čekaj, koja je ovo? Pa i ovo je 100 level. Vidiš ti to? Ovo. Zanimljivi vinovi, zanimljivi stats. Čudim i moj stats. Wow. UHC je bio prejak. Kako mi se to igra, jebem ti. Igra mi se UHC na Mineplexu. I to baš, ne znam za vas, ne znam da li neko od vas što me sada prati igrao pre UHC na Mineplexu.
to su bili dani, to je bilo nešto baš predobro. Ne mogu da vam opišem to. Sada nema ništa. Sada nema ništa, a još ima dosta onih fail stafova koji... koji frozeju, jedu govno tako i to mi je baš retardirano. Jako mi je retardirano zato što na Mineplexu je bilo mnogo drugačije i po meni je bilo bolje, iskreno. Znači, ako vidiš da neko x-raya, zoveš moderatora, odmah ga banuje. Znači, odmah da ga banuje instant. A ne ovako jebote da on mene friza i em što ja ne rejam, em što ne hakujem, on mi istroši 15-20 minuta gejma dok on meni traži da mi nešto nađe, razumete? I to nije meni, to radi, to je i ostalim igračima i to je meni tako retardirano to što su počeli da rade. Još ako čujem nekog dete onako, daj mi desko, ne daj mi, to ne mogu znači da podnesem. Zato što da dete mene neko tu proverava, to mi je jako retardirano, znači treba mi neko stariji, onda ozbiljniji, ako već hoće da gleda, nema šanse još da mi on pojebe nešto po kompjuteru, to ne bi dozvolio nikako. Jednostavno mislim da to treba da se ukine. Pa ako neko hakuje, odmah u Help Pop piše ovaj speca i da pogleda malo bolje, ako je obvious, banuje ga, jebi ga. A ne ovako. Gubljenje vremena i jako me retardiram. Kao što rekao, to na Mineplexu nije bilo, jebi ga. Na Mineplexu je ono, snimiš nekog, reportaš ga i onda ga banuju u ovim forumima. Ili jednostavno dovedeš nekog moderatora. I meni je to bilo iskreno bolje. Na Badlandu isto nije bio froze, nikakav. Detektuje ga anti-cheat i kraj priče. Ili ga banuje ovako nekoliko onih moderatora spectator, što je bilo profesionalno i preako. A ne ovo sad na Balkanu ovom usranom. Da ovako... Pa znači igrao sam sa Lamijem UHC. Second Life UHC i frozo ga neki debil. Neki debil čak i abuse, znači ja sam snimio onaj abuse na Second Life-u. Lik porto ga je, kao što ste primetili, ako ste gledali taj UHC klip, teleporto ga je skroz sa druge strane, onda su me ta dvojica neka ubili i onda su zatim i njega ubili, logično. I sljedeću posle partiju ga je frozo ga i Lan mi je tu pukao. Pošto mu nije prvi put da bude frozen i najebao mu se svega na TeamSpeaku i dobio ban, naravno. Pa šta? I to ga neki Turčin, mislim da je Turčin taj moderator. Ne znam šta on još uvijek radi tamo. Ne znam i da li šta radi, pošto ja nisam ušao tamo na taj Second Life. Niti imam vremena, niti mi se da, pošto kažem, ne volim kad neko froza. XTA plavi tim. Ja. Honey. Da li si me na... Nemoj, molim te. Nemoj me zezati. F... Šta sam, visible? Invisible stavi jebati. Pa da. On me i naš. Dodalo me još nekoliko. Dovite me na onom plusu slobodno. To kad uđem, možemo da igramo hostaću server. Nekad. XTA, ja moram da je ubijem. Znači, moram ubiti tu likušu. Ili lika, vjerojatno liku. A ne znam, kako god. Moram da ubijem tu osobu, jebem ti sve steko, mislim ekstra to svaka časti. Ko je tam? Kelvin, ZLZ, nemoj da me zajebaš, Glam Pingova. Ajoj, samo sam jako pacijenik, svi znaju da igraju, bukvalno više ne možeš da tek tako da ubiješ lika. Au, baš sam očajno steko, jebem. Evo, ovdje već možete da posjeti blok, pa to je okej. A što nuda? Njega udaraj, tako je. Bravo. Ovo bi serkir. Odlično. Ićemo dalje, a? Ajmo. Hoće mi dao nešto. Ekstra, hvala. Hvala. Ajmo. Ja, lepo je. O, ne. Koliko tryhardera jebem ti sve. Mi smo žuti. Ali volim žuti tim, obožavam. Uvijek sam išao žuti tim, uvijek. Sada je pola 11. Ja trebam da ustanem u 10 ujutro, a pre toga moram da izeditujem klip. I to ovaj klip, naravno.
neka znam da budem odvratan, pa kad mi lik ne da namerno da iskopam dajmonde, ne da mi, bukvalo ne mogu da ih iskopam, ja ih namerno uništim sa ovim, sa stonovim, stone pickom. A pre bio bug da sa stone pickom možeš da uzmeš dajmonde, to je bilo nešto najjače. I onda su to fiksili, nažalost je bilo. Ovi su rekli ne možemo protiv hakera, što znači da su možda hakovali oni na koje su oni plavi. A opet, ne mora da znači ništa. Znači ja sam onaj prvi game malo pre na Iceland mapi sjebao žešće. Fino me onako trepa. Baš sam prejako onako udario beton. Dobro nije beton, to je bio bedrock, ja mislim. Ovo počinje sranje za 25 sekundi, znači ja ne znam... ne znam kakav je uopšte plan. Ali činjenica da smo... najbali. Eo, ovi moji su još i sjebani malo. Evo vam ako hoćete, a? Ako hoćete. Ali ne vidite li. Ajmo bre da pobedimo, jebevam sve ja više to tryhardersko. Brš! Šalim se što ti je, jebati. Chill. Juli, kako mi čudno pričati sam sa sobom. Čudno je, nisam više stariji. Kaj ni bolje, šalim se, jesu. Ići ću sam. I nadam se da se neću pokajati što sam išao sam. Ajde napadni me, ajde. Pa solo, ajde, malo 1v1, ne morate team svi, ajde. Dobre. Kako. A doju, još me ketniša, ja moram ti. Šta je ovo, kakvi su ovo emeraldi, ovo je nešto novo, a? Ovo je nešto novo. Crveni su baš ono fino izduvali. Al plavi? Plavi su malo jebeni. Oooo, pa svi plavi su dole. Jok, šta bi dao da mogu sve da ih sjebem, a ovo. Zamislite to, zamislite tu scenu, a? Ali nema šta, a ovo će bude ovo jedan. Okej, imam samo jednu supu. Aj, honey bully. Znači kad bi ih jednog po jednog sjebao. Sad se vrati. Gdje je crveni ljudi? Znate li možda? Da vam treba pomoć? Kaže da fako je. To gledam. Moguće. Ima i takve bolesnike koje ono i znaju igrati, ali i hakuju ono čisto za svaki slučaj, zato gledaj. Do you guys have diamonds? No. 24 pinga. Pa ali moguće je da 24 ping trebaš da imaš i da toglaš. Ja ne znam ili stvarno togla. Pogodi ga, molim ti. Dobro, više mi došli stajđa. Prako. Mislim da su tekovaniji pa sam krenuo da se povlačim, evo te ovo zla bi me ubili, evo. A sad će nam biti problem ovaj kretan. Evo, ako on ovo bude uspio da klača, evo da svakamo čast majke. Ima bow, dobro. Ako ima bow... Okej. To, ukapirao si moju taktiku, bravo.
Jer ćemo na naš tema da ovdje. Još me imaš. Tu trebaš loži biti vrti. Ali dobro, speed bridge-an, pa ne, ono ne možeš pogoditi. Sad možeš. Da mu se penje, neće morati da si iđe. Nisi išao, okej. Okay. Okej. Okay. Giri. Ništa ljudi, to je bilo to. Ja sam vas te uživali, ako jeste ostavite like, share, subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Oh my god, kažem.